Poštovani moji dragi gorki ljudi, većina vas su vidjeli objavu na TikToku da sam ja davao glas nekoj horror igri, to jest pozajmio, to jest snimio sam svoj glas kao voice actor za jednu horror igru. I upravo sada ću tu horror igru da džulam, ba to. Znači, u pitanju je Out Live, zato i snimam baš klip, a ne stream. To je ova igra. Ako se sećate, možda se sećate, ja sam već snimao, to jest već sam streamovao ovu igru. Međutim, tada nije postojao audio na srpskom, tako da sada postoji i obaška mi je drago. Ujedno, ovo je prva igra ikada napravljena na u istoriji čovečanstva, bar da ja znam. Samo da smanjim malo ovo da bi se ja više čuo, da bi ja više došao do izražaja. Ovo je prva igra napravljena na svetu koja ima srpski audio. Znači, ne ono subtitlovi, main menu i tako to na srpskom. Ne, nego ovdje ima i srpski audio. I baš se desilo, jebi ga, da ja to snimim. Tako da, vrlo, vrlo mi je ovo drago. Čak mi je više drago što postoji neka igra sa srpskim audio zapisom nego što sam baš ja to snimio. A eto, i jedno i drugo se tu spojilo. Prožima se, razumeš, i ja jako sad vrištim, pucam od kurca. I vrlo sam nadržen. Tako da idemo ovako, samo da vam pokažem, znači grafika, to... Dodali su osvetljenost, to sam tražio da dodaju prošli put, znači možda se pojačava i što se kaže gama. Tražio sam da dodaju to i dodali su, što znači, ovo je prvi developer koji zapravo sluša šta kažu igrači i poboljšava igru onako kako igrači to žele. Ja to nisam vidio da iko radi. Nisam vidio da bilo ko to radi, pogotovo ne ovi neki što su pravili Last of Us i tako dalje. Tako da idemo. Sve počelo kada su problemi bezbednosti i biološke opasnosti primorale vladu da donese kratkoročno zatvaranje državnih objekata. Tako je barem rekao portparol na vestima da su... Zaveži. Ne mogu slušam sam sebe, znaš, ne volim kad mnogo laprdam, znaš. Vi morate da me slušate, jebiga, vi ste, šta da vam kažem. Vi ste sa one strane ekrana. Ja koji sam ovde, ne volim baš da se slušam. Uglavnom, igra je, priča je ta da si izbila neka pandemija i sad mi, to jest ja, kao ja lično ja, znači ovde sam ja u pitanju, idem da istražim šta se to desilo kog mog. U tu neku laboratoriju tamo gde su se to desilo, međutim vlada je to, hteli su da zataškaju, ja kažem, ja dođem i kažem im ovako, ste vi normalni? Vi da zataškate još i to, pored milion stvari koje ste zataškali. Pa neće da može. Nećemo. Dovde je došlo. Dovde je došlo, idem, lično ću da odem u tu laboratoriju da istražim, da vidim o čemu se radi. Pa nećete bre vi mene da jebete bre ceo život, bre, brate, aman. Uglavnom, evo ga. I ja sad sednem u auto i dođem ovde, međutim, ne znam koji mi bi moj i ja sjebem auto, izgledam, jel? Šta se desilo? Da li sam razbio auto? Ne mogu da se setim. Bolje da odem i potražem pomoć. Kako dobro ra... Baš dobro zvuči, a? Nisam se nadao da će ovako dobro zvuči. Bukvalno evo ja prvi put sad uzimam ovo da da džulam. Tako da ćemo zajedno da se iznenađujemo. Drago mi je što su dodali kako se zove... Pojačali su, to jest dodali su mogućnost da se namješta ova gama. Odnosno osvjetljenje. Zašto pričam gama kad lepo piše osvjetljenje ovde? Šta se gubim, evo. E, dobro. Uglavnom, sjebao sam kola, jel' tako? Do, šta sam vozio? Šta je ovo, neki... Neka Kia, nešto, ne. Šta bi ovo mogo da bude, nemam pojma. Uglavnom, šta god je, ja nemam auto, jebi ga, tako da... Šta se radi? Dobro, idemo dalje, znači... Prilično sam siguran da mogu da preskočim ovo. Da, bog me da mogu! O da! Ako umem, jel? Koji sam mnogo glup. Znaš kako, ja sam dobio tekst rečenice, bukvalno, i to sam iščitao izražajno. E sad, da sam ja pred sobom imao neki gameplay, recimo, ili scenario, ili eto, prosto da sam bio u kontaktu tokom snimanja sa developerom, ovo bi zvučalo mnogo bolje, znaš, zato što bi znao
u zavisnosti od situacije, kako da to iščitam, znači da li da to zvuči nadrkano, da li da zvuči uzbuđeno, da li da zvuči uplašeno, da li da vrištim, da li da ovo, da li, razumeš? Ovako sam bukvalno imao rečenice i čitao sam ih po nekom svom nahođenju. Tako da smatram da smo, da sam ovo čitao u scenariju. Ali put napred, možda mogu da nađem pomoć. Aha, hoćemo. Da sam imao pred sobom scenariju, ovo bi izgledalo, možda izvučalo bi još mnogo bolje. Ali napravit ćemo ga, brato, ovaj. Što da ne, možda bude još neki update, pa ga još pojačamo, matori, idi me. Kad uđemo u srž igre. Znači, u nekoj šumi smo vada prilazni put toj laboratoriji, toj ovaj, institutu. Institut Finča, šta li je? Mislim da mogu da puzim tuda. Dobro, malo se ne gađa, malo nisam, kako se zove, možda sam se ja tu zajebao. Nisam pročitao baš kako je bilo, jebi ga, malo po... Znaš, ponelo me gluma, jebi ga, moram malo da mu ga dam, ono, znaš. Dobro, lepo. Idemo i nalazimo the door is blocked. Ova kapija je prekrivena bodljikavom žicom. Moram da nađem drugi put. Dobro, znači ovde će da neće da... Okej. Okay. Ovde će da neće da može, znači idemo ovamo. Dobro, ovo je bilo... Diš se, slepče. Ovo je bilo učitavanje... ovih tekstura. Izgleda ispod neka zgrada, to je to. Podno. Lele! Dnevnik je ažuriran, dakle ovako kaže... Šta kaže, brate, šta kaže ova stvar? Zatvorili smo ulaz u laboratoriju u kojoj je došlo do izbijanja epidemije. Ova odluka je doneta u cilju zaštite zdravlja i bezbednosti svih naših kolega i sprečavanja daljeg širenja epidemije. Znači, zamandalili su vrata da neko ne bi pobegao pa da to raširi, razumeš? Preduzimamo sve neophodne mere predostrožnosti kako bismo osigurali da je laboratorija propisno dezinficirana i da su na snazi sve neophodne mere za zaštitu zdravlja i dobrobiti našeg tima. Razumem da ovo, znači dolazi sad ovaj, razumem da ovo može biti nezgodno, ali je neophodno da bi se zaštitilo zdravlje i bezbednost svih. Ovaj prostor ćemo sada koristiti kao skladište za medicinski otpad i opremu. Ili skladište medicinskog otpada i opreme, dobro. Hvala vam na razumevanju i saradnji. Nema na čemu, bate, živi bio, ovaj, hvala ti što si za mandali ovo, kako zatvorim, dobro. Uglavnom, ovde gori nešto, ko su tu neki klošari, vjerojatno. Armando sedi ovde i gre se. Ovo mu je bure, ovo mu... Šta? Izgleda da nedostaje poluga. Trebalo bi da bude negde ovde. Jebala te poluga, da te jebe poluga. Sam znao da će ova rečenica me uplaši u oko. Znači, okej. Okay. Ovde, znači, bi trebalo se ubači poluga. No furks. Sad ćemo da ga nađemo. Evo je poluga, lepo svetli. Da ne možeš da je omašiš. Aha, evo vidiš kako je, ček samo sekund. Kako se uzima bre ovo je. Aha, na desni klik. Znači stisneš desni klik. U stvari ne moraš ni da držiš, samo klikneš desni klik i ideš lepo i, brate, ubačiš polugu ovde. I sada ga, brate, povučeš levim klikom. Aha. Čeraj bre. Ne mogu da verujem da je ovaj stari komad metala zaista to radio. Ni ja, pravo ti kažem. Evo ja sad baš kad razmišljam. Au bok te mazo, to je ta laboratorija. Lele, lele, lale, lule. Okej. Kaže, baterija kamere je dodata u inventar. Nema veze, nisam uopšte ni palio kameru do sad. Kako su pojačali ovaj... ne znam ni na šta se pali kamera, ako ćemo sad iskreno ti kaže, brate. Na šta zapravo palim kameru? Nemam pištolja, okej. Okay. Aha, znači imaću pištolj. Dobro, ovo je nadzorna kamera. Mogu sam ovu da iščupam ovde sa zida, pa da je uključim ovu bateriju i da je koristim, ali nemam ispravljač, jebi. Dobro, mi treba ispravljač. Dobro, ovo su buričiki.
Idemo ovako, kaže. Ovo je laboratorija koja liči na neku šupu, ali to jeste fora. Znaš ti šta je fora ovde? Da to izgleda onako nereprezentativno, kao zgrada od vodovoda, Reni Bunar i tako nešto. Da se niko tu ne bi motao unutra, razumeš? A to ispod zemlje onda ide koliko hoćeš. E, to je fazon, bre. Dobro, idemo ovde. Ovde piše nešto na engleskom, nemam pojma. Aha. Može li to? A može, sad treba se drži. Evo ga. Dobar dan, u kuću ima li koga, treba se izuvamo, jel treba nešto? Baterija, dobro. Kaže ovako, zatvaramo vrata da nam neko ne uđe sleđa, jel tako? Ne bih mi to značilo. Nemoj neke nepredviđene... Šta je bilo dođevo? Ko je zatvorio vrata? Dobro pitanje. Dobro pitanje. Pođem sobu i prođem način da zaustavim gas. Dobro, znači, situacija je sledeća. Ova soba, odnosno ova prostorija... Moj kašalj, sine, prepoznajem svoj sopstveni kašalj. Uglavnom, šta je fora ovde? Fora je da nađem ventil, da zatvorim ovaj, kako se zove, ovaj Andrak. Da zatvorim, brate, gas ovaj, pošto se soba ispunjava gasom. Naravno, sva su vrata zaključana, šta je ovo, akumulator. Ono što mi je bitno, to je da se baterija jako, dosta sporije troši nego pre. Pre se enormno brzo trošila, ovaj... Bukvalo ne stigneš ono da... Opa! A nije bro akumulator bre! Aaaa, mačko! Čekaj bro, ovo je kutija bre! Ključ je dodat u inventar. Aha, i sad može... Aaaa, lepo mato! Lepo matori! Aha! Evo ga! Vidiš kako... Sve se uklapa bato. Iza ormana se nalazi, brate, tajna prostorija. I sad imamo šta tu ima. Tu imamo čeklju. Čekaj bre. Evo te, nekad bolje vidim bez ovoga. Ključ nije za ova vrata. Ključ nije za ova vrata, prijatelju, ali ja bi se iskreno usro da vidim ovako raskomadano telo, ono... Pritisak bi me zviznuo u glavu momentalno. Bar mislim prvi put. Posle bi se privikao, znaš. Dobro, ključ je za... Opa! Lutko! Čekaj mene, ej. Čekaj, nemoj da ovaj... Načno, bora da prođe prekidač i ponovo uključim struju. Okej. Dosta toga se izrešavalo. Znači, neko je otišao ovde. Otvaram sobu. Neko ulazi na ova vrata. A vrata su se zaključala. Ovde imamo... Sveću. Šta je ovo? Makita. Dobro, da li bi, ja bi sad rado uzeo ovu bušilicu, mislim i našao nešto, nemam pojma, da je nakačim na nju i da ovaj... I da tamanim ove zveri. Evo! Neko jebe, a? Jebe neko. Neko me jebe preko fona, ne veze. Dobro, ništa. Aha, ovdje ima nešto. Šta je ovo? Otvori ga, ljubim te. Lek protiv bolova u jajima je dodat u inventar. Što znači da će da bude preko ribice, one bezobrazne. Dobijat ću preko ribice. Da li imam ovdje nešto, vrate, ništa bitno, zatvorta vrata. Imamo li ovdje šta, ništa. Ima li ovdje šta, aha, čuklju jebote. Lepo, drago mi je. Ima li ovdje šta, ništa. Uglavnom, tražimo ključeve za prostorije koje otvaramo i nalazimo sljedeće ključeve. Samo sekund da vidimo da li sam nešto propustio među vremenu. Paint killer mi ne treba, imam 100 health-a. Koje vi ne možete vidjeti, nalaze se ovdje iza mene, znači imam 100, verujte meni na reč. Ne bi ja vas lagovao. Ovako, ovdje smo istražili sve što smo mogli naći, ove fioke ne mogu da se otvaraju. Dobro, ovo je... AAAA! Jebote, ja mater u pičku! Kako si ovo stavio, Boško, sine, kako si stavio ovo, jebem li ti? Znači, gledaj ga. Jebote! Jebem ti!
Ove slike će da me... mislio sam da me neko gleda, brate, kroz prozorče. Dobro, nije za ova vrata. Ne može ni ovde. Pa gde možemo? Evo za ova vrata. Evo za ova vrata. Aha, jeste. E, nemoj da mi sad bateriju... Na šta menjam bateriju, beš? Ne. Na šta bre menjam bateriju? A, na B, okej. Okay. Na B. Dobro, ovde u ovu sobu je ušla ona nešto, šta god da je neko nešto, ništo, ne znam, je ušao u ovu ovde prostoriju. Nemoj da si mi, nemoj da bi mi iskočio odande i jebaću li ti klicu u pičku. Okej, okay, ovo je ormarić za struju, odnosno strujomer. I sad tu uđemo, brate, i tu bi trebalo da ima ovaj prekidač, ili tako? E, drago mi je. Da, napajanje je ponovo uključeno. Hajde da pokušam sada da uđem u sobu sa rezervoarom za gas. Dobro, soba sa rezervoarom za gas je ovamo. Znači... Evo da mi kašlješ bre, jebem li te u dupe, te jebem. A vidi, dobro je da sam... Još sam ovo slučajno snimio ovaj kašalj, znaš. Reku, ajde možda zatreba, kontam ima gasa, znaš. Reku, ajde da ga dostavim, ono, da se malo davim. I evo, poslužilo je, brate, do jaja. mogu sam još da ubacimo više varijacija, ne veze. Sine, kakve ja napade kašlja nekad imam, brate, ono, u streamu ili kad se zadavim ili nešto, jebo. Večeras baš... Evo, večeras da sam snimio! Što sam se zakašljio, što mi ulete u dušnik ovi kikiriki, brate. Znači, ma kakvi ovo, bre. Ono bi bilo autentično, ali dobro, dobro, ne, super, super ispalo. Bravo, Boško! Dobro, šta li ima u ovim buriću? Nafta, verovatno, dobro. Sad idemo kod ove ovde, jel tako? Ne bre, nije bre. Čekaj bre, našao sam... Ne bre, sine. Aha, ne, ovo bre, jebate. Jebem li ti ocijaj u pločicama da ti jebem u pičku? Dobro, ovde je mrak, brati, kad ima struje, ono, znači lampe su ti one pijačarske od 6 vati, brate. Od 4,5 vata najlaganije sa prirodno plavim svetlom. Šta je, ovo su špricevi, brate, ovaj se predozirao, sino se razvalio se, ovo je neki krokodil ovde, samo takav, brate. Pa da, vidi, pošto je ovo srpska igra, ovo su verovatno državne institucije. Ovaj, takvi su i kompjuteri, mislim, još nisu ono kupili tanke ekrane, nego ovi se koriste od pre pamtiveka. Ovo, brate, što je s ovim jebote? Ovo je kičmičice, brita! Drago mi je. A, ključ jebote! Znaš kada bi provalio ovaj ključ pod Night Visionom? Bukvalno nikad jebote. Super. Dobar. Ovo je ormarić, tu ne može ništa, ali ima ovde nešto, imamo samo šta kaže. Napajanje, dobro. 120 mm ventilator, okej. Okay. Idemo dalje. Šta je ovo, brate, ovo je... Učili su podskupove, skupa skupova, kupova. Ne može se prođe ovamo. Dobro, ti prijatelji uživaj u... predoziranosti, pa je samo ove mujeve da te ne prejašu. Našli smo ključ. Ne verujem da ovaj ključ za napolje nije, naravno, ne bi oni tek tako meni lako ovaj, dali da izađem. Ne bi meni Boško tek tako lako dao da izađem da te napolje, nije ni ovo. Okej. Okay. Onda vrate, gdje ste ovaj? Šta bi drugo bilo? E sad, gospođo... Što je ovo, bre, tamponi, brate? Ovo sam gurala, brate, tampone u oči. Okej. Okay. Izgleda da pogrešno je to skontala kako se koristi. Zatvrtaj gas. Dobro. Igra je sačuvana. Izgleda da je uspelo. Trebalo bi da mogu da idem napolje sada.
Misliš? Znači, kaže, mogu da idem napolje. Onda idemo napolje. Dobro. Aha, ova vrata se otvorila. Dobro, okej. Nemoj mi muziku, nemoj muziku! Izgleda da nedostaje ventil. Moram da ga pronađem. Oho! U majku ti gadnu jebem! A! Beži! Beži tamo u pičku materinu! Nemoj da ti jebem mamicu ja u pičku. Blablabla. Jel može onda razvaljuje daske? Boško! Jel može ovaj da razvaljuje daske, ljubite brat? Nemoj ovo, brate, slabo si ti ovo napravio, bre. Nisi malo jači nešto. On će ovo da otkuje, ljubim te, jaja ti ljubim. I onako ovo otkuje. Mene će da otkuje od kurca. Dobro, ovo je maknit. Ja treba da zatvoram ove ventile neke za nešto, pitaj Boga zašto i šta treba raditi s ovim ventilima. Jeli Boško, si ti siguran da on neće ove daske da razjebe? Mislim, gle koliki je ona... Savi je napravljen ko da je od klešta, ko motor od cangle, ne, na dve noge. Mislim, ono... Jebo, nemoj, nemoj, nemoj! Ne, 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 ne! Skratio me za vuglaš. Dobro. Neću tamo ni da idem. Je li Boško, je li može on ovdje da uđe? Nemoj da... Aha, dobro, dobro. Zapalio iz nekih od ovih polomljenih cevi. Dobro, gas se zapalio iz nekih od ovih polomljenih cevi. Ako bi ja tu polomljenu cev zatvorio sad ovako... Ništa nisam dobio time, zato što tamo nisam, brate, ventilu radio. Jao, sve ti jebem. Okej, vidi, možda ja mogu da uzmem ovo. Izgleda da nedostaje ventil, moram da ga pronaći. Našao sam ga, idi u pičku materinu, evo ga. Našao sam ventil, ubaci ga tu i zatvaraj to sranje. Ne sve mnogo da ga tražim. E, dobro, prežive smo. Pa, zatvori ga bre! Jeli bre, koliko je od tih ventila bre, sine brate, evo te. Jeli Boško, kako si razvlačio ove cevi, ljubite brat. Kako si ostavljao brate? Kao loš mi influencer, ovako nešto, pa iza... Pa to ti je kotao... Evo ga ova ide da mi, da mi se dere, da mi riče. Ujć, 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 ujć. Okej, moram da skontam kako on ide, znači koja mu je putanja. Kad dođe i kad se vrati, razumeš? Ima tri ventila. Pa tri. Tri po srpski. Ne može dva. Uuu, leba ti jebem. Vidim ja da će ovo da mi zaseda, sine. Kako si zakovao ovo, jebem ti! Usto si ga zakovao, jebem ti, gde si ga ovde? Za mandalio, bre, sine. Uf, sad treba živ da dođem do tamo, jebote. Ah, super. Sad treba živ da dođem do tamo.
A pre toga moram da skontam kuda se kreće ova nakrada. Eto on ovde. Dobro se ovim, kako on ide, brate? On ide... Dođe tu i šta onda? Stoji tu. Nemoj da bi se vratio. Ne, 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 ne. Ujebem li ti lebac? U sunce ti jebem u pičku. U kad prežive jebem li ti sunce. Ostali tamo sve ti jebem, pazi ovo nije animacija, ovo ti je brate stvarni ono 3D objekat sa svojom pameću. Moram da se vratim u laboratoriju i da potražim karticu. Moram da se vratim u laboratoriju i da potražim ključ karticu. Pa ti dečko nisi normalan brate. Ja ga tu mi riče, tu mi grdi mamu ti ga nabijem. Se vratim u laboratoriju, jebem li ti su... Nemoj! Šta je? Nemoj, molim te! Sunce ti jebem u pičku, key card, key ključ, key pička moja materina. Evo, ovaj, gledaj me kroz prozor tamo. Pu gade ogavni! Šta je ovo? Kameroid? Šta će mi kamer... Evo ga, ovo! Radni stoj, oglasna tabla izgledaju važno. Verovatno bih trebalo da ih slikam. Kako ćemo da ih slikamo? Radi 100 i oglasna tabla kaže izgleda... Aha, evo ga. Kako da ga slikam? Protresite fotografiju da biste razvukli. Šta protresem? Ma nemoj da mi ovaj dođe ovamo slučajno da mi uđe. Aha, da ga ovako vidiš, da ga... Da ga protresem, da se ono, da se ošuri, bret. Da povuče, da proradi. Fotografije dodate u inventar. Super. Dobro, našao sam key karticu. E sad treba da probam da odem do tamo, a da me ovaj, brate, bodljikavi ne iznabada. A veruj mi da je vrlo rad da me iznabada. Aj Bož pomozi. Za sad ga nema. Jebem ti, nije naišao, nije naišao. Dobro, čuti, ps, čuti, nije naišao. Dobro. E, evo ti key kartica. I, prešli smo prvi level. Prešli smo prvi level, ljudi, to je to za ovaj klip. Ovu igru ću da snimam kroz klipove ću da je radim. Znači, ne u streamu, nego kroz klipove, nekako mi je jača, jači mi je ono... Gas mi je jači, baš mi izgasira me, razumeš? Pošto pucam gasova i onda pijem je spumisan, a ovo me još me napne s gasovima, razumeš? Da se isprdim. Sviđa mi se, brate, ja sam u prvom live-u, kao što rekao, kad sam igrao, imao sam par primjedbi, sve je ispravio čovjek, bukvalno je sve što sam mu rekao da treba da bi bilo dobro, zapravo, ne da treba, nego da bi bilo dobro da ispravi, ispravio je, tako da svaka čast za Boška, kreatora ove igre, inače ovu igru pravi jedan čovjek, znači, ovo je indie naslov, nije studio pun milijardi, miliona i tako dalje, jedan čovjek pravi, tako da svaka čast. Još jednom da kažem, vrlo mi je, neopisivo mi je drago da postoji od bukvalno, evo, 3 dana, da postoji igra na ovom svetu koja ima audio zapis na srpskom. Znači, ne titlove i to, nego audio. A još mi je draže što sam upravo taj audio ja snimio. Tako da, ulazimo u istoriju, Bretau!
Hvala na gledanju, hoću da ih da cepam kroz klipove. Igra će biti, čini mi se, dostupna 17. Ako nije 17. nek me neko ispravi, ja mislim da jeste 17. Možete da je dodate na wishlist na Steamu. Wishlist, kako bi se to prevelo? Ono da, da lista želja, što se kaže. Tako da, eto, hvala vi na gledanju. Viđemo se. Out live. Ćao.